smo se prijavili. Vidjeli smo se prije toga. Prvi put na stadionu tamo. Ja. Jesi ti imao povređenu nogu ili sina? Ja, ja. Ti iza gola tamo, kaže. Ne može da igra Kemal. Ne sme tu. Znači prva... Ja i ne znam reko koliko su njegove pjesme. Prva pjesma koja mi došla kod tebe je Tamna noć. Tamna noć. Sad se ježi na ličenje. Zabavljao se ja sa ženom mojom i ja joj pričam ako šaljem basu tekstu, ona kaže, ma kak, ja oni tebe zezaju, nikad od toga ništa, ono, dobro, reko, vidiš. Ajde, sedite. Šeta me do reče kroz Vitornicu, posla stičara na Goranci. Evo. Šar. Šar. Kada popijemo u bozu, ja uđem unutra, a oni su tad vrteli kasete, a, to je ubijel. Ovo, južni vetar. I gledam one rafove i gledam gore, Kemal. Daj mi reko ovu kasetu, izvadim, otvorim i vidim Tamna noć. I ja ne. Evo ti. Evo moja reća. Jel neće, a? E, gledaj. I tad je krenulo sve sa tobom. I danas je pravi. Jes, Tamna noć je zajedno u život novi. Šta bi to radi? Sreće našoj strani. Gori, gori srce. I to tvoje. Nemoj ove. Sad ću da vidiš. Osjek ljubavi. Uj, uj. Sedim u kafani. I to. I cvetaju lipe. Au. U prvu par. Da. Za hitu. Idi, volje na idi. Ja ću ti dam, Igor, po knjizi da pevaš večeras. Moj život i ruševina. I sve piše, gledaj, Kemal Maločić, Južni vetar. LP, ti si moj 13 broj. Muzika, aranžman, Miodrag Moja Ilić, Sava Bojić, Perica Zdraković, tekst Miodrag Bojirović, peva Kemal Maločić. Znaju drugovi Lela? Jesu, jesu. Da si drugu zavolila, znaju. Zdravo, druže, kako je? Čardar. Ni na nebu. Ovde, šta sam ja tu stavio? Čekaj te ideje, odkad te taj čardar te bolje. Ni na nebu, ni na zemlji. Poštovani gledalci, ja ne znam ko se od vas seća daleke 87. godine, ja znam da se dobro sećam i da je nikada neću zaboraviti, zato što je te godine praktično počela moja karijera sa Južnim vetrom. I evo, ove godine polako se pripremam za slavlje 35 godina rada na estradi, ali ono što je bitno za ovaj razgovor i za ovu temu jeste jedan susret, meni vrlo bitan i izuzetno dirljiv susret sa jednim od najvećih pevača Južnog vetra, sa vašim, jednostavno omiljenim pevačem Kemalom Maločićem, čovjekom koji je obeležio moju karijeru, mislim da su i neke moje pesme eto postale deo njegove karijere, sigurno jesu. Posle toliko godina Kemal Maločić u Kosovskoj Mitrovici, u Zvečanu, večeras u restoranu M u Zvečanu u okviru programa koji će ovde prirediti na zadovoljstvo svih onih koji budu u sali. I evo koristimo priliku pre početka tog programa da malo porazgovaramo sa njim. Kemale, dobrodošao, hvala što si izdvojio vremena, evo i za mene posle toliko godina, što imaš vremena posle napornog puta i pred nastup da kažeš nešto gledalcima i da ja čujem nešto o tebi i ti o meni ako te interese od Tusa, pa da se pitamo kako si, šta radiš. Hvala vam lijepo što ste me ovako fino dočekali, ja bih želio da pozdravim sve gledalce i radio slušalce vaše iz takođe. A krivac je Siniša, gospodin Siniša koji je bio uporan da ja dođem ovdje. I baš mi je drago što sam tu i nisam bio dugo, evo vi znate otprilike, a mislim da u Zvečanima nisam bio nikad, mislim, Mitrovica bio sam i tako i drago je što sam i tebe sreo i tako da imam mnogo tvojih pjesama koje su u mojej karijeri mnogo značile i koje i dan danas ja pjevam i mislim da si obavešten da se to di autori podržavaju sad u zadnje vrijeme i da imamo i neke tantijeme i tako toga. I to je sve dobro i sve dobro došlo, eto, godina toga, puno se radi. Hvala Bogu da smo još živi, zdravi i eto, polako radimo, idemo dalje i tako.
naši gledalci to vide, evo ja ću potvrditi da se ti nisi nešto baš mnogo promenio u odnosu na to vreme i obzirom na godine. Zaista dobro izgledaš, hvala Bogu, zdravlje te služi. Znam da dosta radiš, ne dosta nego mnogo. Pa pomalo, tako. I da si uglavnom u inostranstvu i tako dalje. Jeste. Pa evo, hvala ti što si i nama priuštio zadovoljstvo da posle toliko vremena Kosovska Mitrovica ponovo ima te programe i te koncerte. Nekad su to bile hale sporta, pa da se vratimo u onu 87. čini mi se stadion, velika turneja Južnog vetra, stadion Trepče, nekih 10-15 hiljada gledalaca. Tako je bilo. Vi ste autobusom došli, kompletna ekipa. Što znam, bilo je toga, cijela Jugoslavija, išli smo i taj turnej, upravo bila jedna velika turneja, uspješna turneja i nismo mogli više raditi turneja zato što je naš onaj kompozitor, autor Miodrag Ilić bio mnogo preokupiran, nije mogao stići sve i tako. Onda smo se mi odvojili u jednu ekipu, išao Sinan, ja i Dragana, Mile, Sinan, pa se to kombiniralo neka dva tamo, tri tamo. Pa smo i Džeja imali jednom u ispomoći, tako, pa smo radili po Jugoslaviji, bila su dobra vremena, daj Bože da ikad bude tako više. Evo, ja sam rekao kako se desilo i presećan sam što sam ušao u Južni vetar tada i prva pesma koja je snimljena u Južnom vetru je u stvari tvoja pesma, odnosno moj tekst, ti si ga otpevao tada, Šta mi to rade. Pa evo, mene interesuje kako si ti krenuo i kako se ti našao u Južnom vetru. Pa ja sam imao ranije, ja sam u početku pevao samo Šumadiju. Dvojke i šta je danas, Sine. Ja se sećam dva tvoja hita iz 70. i nekih godina tamo, Nevernice moja i Pokraj sane procvetala polja, ali tako? Pa onda on išlo Nevernice moja, pa Sine, Sine, sad se vraćam tebi, pa je došlo onda Leptirice moja, gde si sada Leptirice moja. I tako da sam ja radio za Diskus produkciju, a bio sam Banetom, Đokićem ekipa, orkester. Dok u početku nisam bio s Banetom, bio je Ljubo Radosavljović, pa jednu sam čak ploču radio sa Milančetom Radosavljovim, našim kolegom, pevačem. Pa tako, Barejevac, pokojni, šta znam, bilo je dosta ti autora i kompozitora kojima sam ja radio. Onda sam došao kod Branimira Đokića, to je direktor naš, tako, u Vezu, i kod njega sam bio, odjednom se pojavio Južni vjetar i onda tvoj imenjak, naš direktor bivši, Miodrag, on je naredio Krežević da se ide u Južni vetar, znaš. I sad ja, pevajući te dvojke, Miodrag Ilić neće da čuje kao on peva bre Šumadiju, neću ja njega, kaže, on ne može pevati ove moderne pjesme. Ono, i to, kad sam ja došao, onda smo uradili pjesmu Okreće se kolo sreće. I onda se okrenulo sve. Onda se tako to okrenulo i onda sam ja ostao u Južnom vjetru dok od onoga zla kad je ono počelo. Jeste. I tako da, onda se ta ekipa sva, skoro mi ranije se Pero otišao, Dragana otišla, ostao je Sava i bio i Mile zajedno i onda je došlo to zlo, onda smo se razišli, rastrčali se, nigde nikog nema i tako da, eto, ostalo je, ali viđamo se i dan danas i pozdravljamo se. I dan danas kad se kaže Južni vetar, onda je to posebna priča i svi cene. Nedavno je Aca Lukas bio izuzetno fair u programu na onoj audiciji kada je branio i Južni vetar i Mileta Basa i rekao da bi neki, neću pominjati imena, on bi sigurno pevao u nekoj kafani, bio konobar negde, neko drugi radio drugi posao, da nije bilo Mileta Basa i Južnog vetra i to, jer vi ste postavili osnove onog što se danas u stvari snima i radi. Ko će znati čija bi sudbina kakva bila, ja sam pjevao, ja sam imao 22 ploče do Južnog vetra. Eto, to je interesantno podatak koji nismo znali. Ja, jedno noćne vjerstva sa Barajevcom, pa imao sam ja ti... Ali to su tada su bile singlice, ono, A i B po jedna pesma. I prvi moj album je bio sa Novicom Uroševićem, Gde se sada Leptirica moja, tu je on imao 4 pjesme, Veroljub Jovanović i tako, onda smo, i posle te ja sam otišao kod Miodraga Ilića i Južni vjetar i tako je to krenulo. I u Južnom vetru koliko godina? Pa bio sam skoro 10 godina, 12 smo bili i onda kažem ti to što nas je zadeslo. Kako sad možeš da okarakterišiš tih 10 godina i taj tadašnji Južni vetar? Tad je bilo vrijeme Jugoslavije i mi smo tad bili svi srećni i mogli smo svašta zaraditi i raditi. I kasnije kad je to došlo, onda smo morali da radimo. Ja sam, na primjer, bio otišao za Austriju i onda nema tamo ni autora, nema ništa, nemam pasoš nikakav, jugoslavenski pasoš više ne vredi, bosanski nije ni postojao ni Bosna.
I onda smo ostali mi ništa, ostali smo tako, ne znamo čiji smo uopšte, ni gdje ćemo, kud ćemo krenuti. I onda kad se je malo zaživilo, onda sam ja skupio neku ekipu u Beču. Našlo se nas autora tamo, dosta muzičara, izbjeglica. I onda smo radili nešto, radili smo nešto u Njemačkoj i tako i tako i prođe i to zlo i onda smo, eto, tako, sad se to... Sad se polako vraćate na stare terene, da. Šta znam, radi se uvijek, pomalo nije to ko nekad, ta, to je, ja što je bilo. Ja se sećam tih vremena, ako si ti danas snimio ploču, ona otišla do Diskosa, za nedelju dana se proda po 400.000 primjeraka. Sad nema ništa, sad je nemaš, ako je snimiš, i odmah je na YouTube, i isto imaju je u Australiji, u Americi, u Njemačkoj. I to nema tu su zanadu. Autori oštećeni i pevači. Da. Ne mogu oni tu ništa, jadnici, šta da rade, kako. I to sad, ja sam još član Sokoja u Beogradu i kod njega sam prijaviti. Nešto dobivam za te autorska dijela, plaćaju, nije to velika lova. Pa onda u Bosni isto zaživilo to pomalo, sad nešto, pa se i tamo dobivaju ta neka naša... Nećeš mi zameriti ako kaže da ste vi opet u nekom boljem položaju, sad pričamo na tu temu, jer vi ipak radite pa se nešto tu, radi se ne nešto, nego dobro. Pa je. Ali najteži položaj je u stvari za nas tekstopise, jer mi tu nemamo ništa. Jest. I upravo si ja znam, jer sam ja u Sokoju svih ovih 35 godina i znam oni nešto je to sad slabo. Tek se, sad nešto se radi. Krenuli su. I sa YouTube-om je nešto na pomolu, pa vidjet ćemo šta će da bude. Onda oni, da, ja isto YouTube-u sam napravio svoj kanal i tu ja nekako nešto još uzmem. Ali ovo vi se slušate i u Bosni, recimo Makedonija, svukod, ta mala prava, recimo ti, ja sam morao se prijaviti u Beograd i otvoriti se novi žiro račun. Tako da bi mogao autorska djela iz Srbije primati gore. Da. Jer oni su pravili neku razmjenu u Srbija i Bosna, ta agencija, pa su radili nešto, ali to sporo išlo. I onda sam ja donio odluku da se prijavim u Beogradu, ovako u vamo i u Bosni jesam i tako i tako, i tako da imam dvije agencije koje me plaćaju. Ali nije to puno para, nema puno. Da se vratimo i pesma, tadašnji Južni vetar, ti, Šemsa, Dragana, Sinan, Mile, jednostavno, niko nije mogao da vam priđe u onoj bivšoj Jugoslaviji. Kakav je bio odnos sa tim drugim kolegama, kako su oni gledali na vas? Jednostavno, vi snimite ploču, oni nemaju šanse, nemaju posla. Jes, ja se sjećam kad je turneja išla Južnog vetra, a tad je išla Brejna paralelno. Da. Brejna se borila i išao je onaj Halid Muslimović, onaj malo čuperak, bio mlad, lijep skodan. Čuperak, tako su ga zvali. I on se borio, isto je išao nekako, išao je, a ovo drugo je sve bilo palo totalno i nije radilo i pa nisu nas baš tako, oni obožavali kolege. A bili ste na udaru zbog orijentala, zbog svega, znam koliko kritika je bilo. Pa su Mileta su kritikovali, pokro Turske, tamo Homeni ga nazvali, tamo neke pjesme, šta je da bi tako... Ali Mile ništa, mi ti znaš kakav je on je uporan, samo radio, kopo, neko oni kaja pričaju i tako. Kakvi su bili odnosi među vama što se tiče tog drugarstva? Pa dosta dobro, bili smo se Sa kim si bio najbolji u Južnom vetru? Ako može da se odvoji sad. Pa ne znam, ja sam Miletom i Sinanom, mi smo muškarci, pa smo bili uvijek odvojeni. Dok Dragana i Šemsa, one su ženske, mi ne moramo s njima šta, na večer se odvoje, mi vamo sjedimo, onda nekad malo pijuckamo i Mile, Perca i Sava i tako mi muški ovaj dio odvojimo se. Pa dobro sam i dan danas sa njima, Dragana je u Beču, gore živi gdje i ja, pa se i viđamo, pa odlazimo jednim drugima i tako kontaktiramo i ove druge kad sretnem negde. Negde i sretnem trijeze, negde pijere, pa se onda ne znam da li smo se i videli. Da, ili Šemsa u Sarajevu, jeste? Pa Šemsa je isto tu negde, ona je, ne znam, možda moja generacija negde tu. Pa što znam, i Mile je tu blizu. Reci mi, šta bi izdvojio od ovih 2-3 hiljade pesama koliko imaš? Ja i ne znam sve moje pesme. Šta bi izdvojio ovako kao najveće hitove? Pa što da, recimo evo ova tvoja pjesma koja si ti napisao, tekst i sve, Gori gori srca, i dan danas bilo gdje da krenem i dođem, traže, okreće se kolo sreće također, pa sve te propratne Cvjetovi lipe, šta znam, vjerujte mi, traže ljudi. Na svakom koncertu, ja u Novom Sadu kad sam imao koncert, koju sam god pjesmu počeo da pjevam, oni pjevaju svi, cijela hala. I onda to je strašno, to je jedan bio... Ima snimak, gledali smo taj snimak.
YouTube. Pa onda ta narod te ponese i tako kad vidiš da je to, da to narod voli, da to sluša. Onda... I dalje, i sad se traže, sad se vraćaju u stvari, traže se te pesme, jer sve ovo što se snima, svaka čast mladim pevačima i treba podržati te mlade i tako dalje. Garda, ali je to neki stil koji je samo za tu populaciju i za tu generaciju, međutim, traže se pesme sa dušom, ono što je nekada bilo i ponovo se to vraća. Meni je izuzetno drago što je to tako, to kažu i drugi autori i kompozitori. Pa je, evo, vi gledajte, slušajte radio stanica, recimo, kroz Srbiju i Bosnu. Od ovih noviteta ja možda čujem toku dana jednog ili dvojicu neke od ovih cura ili muškaraca. Sve to ide ta stara garda, Mitar, da. Ilić, Svindan, sve ova ekipa naša koja je ta trajera, Ljubo, šta znam, i žene, i Vera, i šta, sve, od ovih novi vjerujte da i nema puno na tim, sve su to te stare pjesme koje žive. Sad se rade neke druge stvari, sad su tekstovi kilometarski, teško je zapamtiti sve to i nema pesme koja brzo uđe u uši, a pogotovo nema pevača tog kalibra kakvi ste bili. Pa je, onda stražno nešto, došlo je tu, to su sve neka plaćanja sad, ja ne znam. Plaćanje, Marina traži 5000 za pjesmu, eura. Da. I još se ona potpiše kao autor teksta i muzike, ona uzme sve. A taj jedan čovjek, kako će, kuće taj čovjek, nemaš li to više prodati da bi ti uzao neku paru sa te ploče, što smo mi dobivali u Jugoslaviji, svaka 3 mjeseca se obračunava i tvoj konto, koliko si prodao, dobiješ para, koliko si prodao, toliko si jak, dobio autori, dobio svirači, tekstopisci, znaš i sam kako smo dobivali. Meni su se čudili ljudi zašto si samo u Južnom vetru, ali evo, to je možda jedan od razloga, ta sigurnost koja je bila kod njih. Zato ja kod Mileta Basa sa svima vama imam oko 500 pesama, to je sad brojka velika. To je puno. I mogao sam da radim i sa drugim kompozitorima, ali ja nisam htio da idem od vas. Da smo negde u Austriji, pardon, da smo negde u Austriji mogu obživiti od tih dijela, od tih 500 pesama. Posle ove emisije pravimo dogovor, ja ti da mi daš garantno pismo i... Da. Znači, jako neko to je. U jačim državama, recimo, gdje toga nešto plaća, recimo, velikani, Strauss, Bach, šta znam ti, veliki. I njihovi pravunuci dobivaju pare. I žive još uvijek od ti njihovi dijela. A tako bi trebalo da i naši žive, naša djeca od ti pjesama, ali Bogom kako će biti, ja ne znam. Reklama Južnom vetru pevačima vama tada nije bilo potrebno. Radio stanice, koncerti, turneje, hvale sportova, stadion i tako dalje, to je bilo dovoljno. Pojavilo se vreme televizija, TV reklama i tako dalje. Znam, nećemo dublje u tu priču. I tu je počela su prva kolebanja u ekipi, ko će tamo, ko će ovamo, Miletu Basu to nije bilo po volji, ekipa je polako zbog marketinga su neki krenuli pre svega, nebitno, ne znam ni ko je prvi otišao. Dragana je prva otišao. Jeste, jednostavno pojavio se Pink, da kažemo. Ja i onaj menedžer, Đokić. Raka Đokić. I onda je to bilo interesantno, nema pevača ako nisi na televiziji, a Južno vetru nije ni bilo potrebno to. Miletu imao pravo donekle. Stvarno nije bilo potrebno, jer mi gdje god dođemo, hala puna. Recimo, i kad se mi odvojimo, po dvoje smo išli nekad. I neko nam treći bude kao gost i tako, to je puno svoga bilo, tako je. Nije bilo ni kafana, ni diskoteka, da bi ti pjevao u diskotekama i tako. Neke krčme su bile male, ali tamo nisu pjevači odlazili ranije i tako. Međutim, novo vreme donelo novosti u tehnologiji, televizija mora da bude prihvaćena i normalno je bilo što je nekog želao da se i vidi na televiziji. Sad ste svi tamo, ali nebitno. Kako je tebi pao taj rastanak sa Južnim vetrom? Znam jednu istinu i to sam čuo i u to vreme, da si ti bukvalno, i slažem se sa tobom, pobegao od zla koje se desilo u ovom balkanskim prostorima. Tako je bilo, ja sam odšao, šta ću, u Bosni ne mogu. Nisi želao ni u čemu da učestvuješ, niti da prisustvuješ. Jako je to bila i tuga i za tebe, i za porodicu, i za prijatelje oko tebe, a imao si ih svih nacionalnosti i povukao si se u Austriju. Odšao sam gdje mi je mijena glava i ne razmišljam ništa i tako. E sad, mene interesuje taj rastanak sa Južnim vetrom. Za ovo znam da je svima mnogo teško palo, ali posebno ovo gde je jednostavno jedna kuća bila, toliko vas, dobrih pevača, jedna ekipa, reprezentacija u narodnoj muzici. Pa ja i dan danas odem kod Mila, popijem kafu i sjedimo, pričamo i da radimo. Kaže, pa on nije optimista, on kaže, ne, šta ću ja više, ne mogu. Meni je dosta, ja sam već u godinama i možda bi se kada mogu odraditi neki single, ali da bi ja mogu raditi 5 vas ponovo i to da skupljam neku ekipu, ne mogu ja, kaže. On možda ne bi mogao to da izdrži. Ali bez istih ti svirača bi ne mogli ništa uraditi. Da. Perca je bio mašina, on je čovjek čudan, on je južnjak dole, on ima neka ta svoja
te svirke da. Koje to malo odudara od ovih Šumadinaca uh-huh. koji sviraju Šumadiju, razumiješ? On je malo vučen dole Makedoniji, nišlijski taj da, stil da. I to to, južnjaci. Savina gitara. E, Savo i tako. I to, kad bi se spojili, ja bi odmah prvi sutra išao da uradimo ploču i da idemo opet dalje. A dobro, evo ja sam Jeletom x puta pričao i ja nekako vršim pritisak, tu sam u jednom malom broju ljudi koji na njega vrše pritisak da bar po jednu pesmu ponovo sa vama odrade i on je, tu je nekde, on mi je i pričao, evo sad prvi put na tu temu razgovaram sa tobom, mi je pričao da si možda ti tu bio u nekim momentima i najbliži. Ja sam pričao. I on mi kaže, ja sutra mogu da snimim sa Kemalom, da. Ali su te dileme tu sad kako šta. Pa na njegovoj stranici, na tom forumu, njegovom, upravo najviše atakuju da ja dođe. Da. Zašto, ja ne znam, ta publika i kaže, on pjeva sasvim drugčije, odvojeno, kaže i da krene s Kemalom ponovo, ovi ko hoće se vratiti, ko neće, veli, da samo on nešto uradi. Evo od mene javna molba da ti taj poziv prihvatiš i zbog Južnog vetra, ićemo kraj Mileta kroz Beograd, zbog fanova i tako dalje. Jednom ćemo se dogovoriti da se nađemo kod njega. Da, da se nađemo gore zajedno. I napravimo plan i odradit ćemo, zašto ne? Odlično. Ta karijera tvoja nakon svega u Južnom vetru u Austriji, radilo se, nije bilo nekih velikih pesama, ali napravio si par dobrih koje mogu ovako da se... Pa nisam imao autore sve kompletno jake, to su meni ovako dječaci koji počinju dodavali neke tekstove i tako, neko napravi neku pjesmicu i kare, ne, proba, ja otpijam, staću, rekao, hajde nek se nešto dešava da ima nešto, da. Pošto ako staneš, stavo si, znaš, i tako. Eto, obećavam, idemo kod Mileta i... Odlično. Kaži mi nešto, kako porodica, šta se radi? Sve je dobro, svi su dobro. Hvala Bogu. To je najbitnije. Neki su izrasli, neki se poželi, neki se povudali. I... Sinovi, čerke, evo sve da nikad nismo pričali ovako. Svega javno, ima kod mene. Svega na svoje strane. To je najbitnije. Jest. A, šta su planovi za buduće? Ili ima nešto, evo, u planu neka pesma, neko snimanje možda? Pa što dam, ponude ovako po neku pjesmicu, ja to snimim, stavim na YouTube i nemam kod više, niko to ne izdaje. Eto, ako bi radili sa Miletom, također, on može da izda nešto, ali ne može on prodati mnogo tu. Da, da. Jer nema više putnika, trgovački putnik koji to nose, koji to... onda on prodaje to internetom, pa onda, kako se ko sjeti, klikne ili ono i ništa. Vrlo teško. Ako ti bude ponuda od nekih drugih? Od Granda, od Pinka, od drugih kompozitora. Pa šta da, mene je Saša davno zvao Grand da dođem. Pa ne mogu ja sa njim klinicima, šta ću ja tražiti tamo, to je sve omladna i... Ja kad vidim tamo Boru i ove stare pevača Eru i oni skaču tamo među njima, nekako... Kaže mi, Eri, što bre, kare, ima mladi cura, kaj ja sam nauženjen, ja moram, gledaj. Evo, ja sam donao večeras, žao mi je što zaista nemam ni jednu knjigu, znaju moje prijatelji, ova je potpisana za nekog tamo i jedva sam do nje došao, verovo ili ne, ja nemam, moj prijatelj, kolega i drug iz... A štampajnem, upravo o tome se radi, mi je dao njegovu, da bi ja dao ljudima da mi pripreme drugu, da, jer mi traže ljudi. Ja bi volio da imam. Drugo izdanje, evo, znaju ljudi, pokazat ćemo je ponovo, to je moja... zbirka mojih hitova, evo ti Ruka Ciganko, inače to je to moja pesma, to je pesma koju sam ja sasvim slučajno napisao u vojničkoj sobi u Rajlovcu 84. godine, Barbie. Kad sam bio u vojsci. I to je snimljeno i u ovoj knjizi je i stvarno, jedan broj tvojih pesama koje si ti odradio, odnosno odradio, snimio i ja sam prezadovoljan, presrećan što je, mnogo što je to uradio. Tako. Evo, tu su i pesme koje si pomenuo, tako da, evo, obećavam, čim bude knjiga gotova, da ti je šaljem ili se viđamo negde da ti je dam i ako tako da. Ako bismo na vezi, imamo rojeve, mi ćemo se čuti. Jest. I to. To je to. Ali stvarno si mnogo nadao ovom narodu i ostalo je u narodu mnogo dobri tvojih pjesama. I... Hvala ti na tome, mi smo se čuli u proteklih godina mnogo puta u radio emisijama na Radio Kiso. Evo sad je prilika da te ljudi vide i na televiziji. A prilika je da večeras uživaju tvojim pesmama. Idemo pa ćemo se ispjevati. I vidjet ćeš zašto najviše fanova traži tebe da se vratiš u Južni vetar, baš zbog toga što će vidjeti koliko te ljudi vole. Ima ih zaista mnogo. Ovde na Kosovo i Metohiji ja znam pouzdano. Znači, Južni vetar je dalje broj jedan. To zna i Siniša, to znaju svi moji prijatelji. Znači, broj jedan još uvek i na mnogim prostorima. Pa što znam, narod je najjača, što kažu naši ljudi, sila.
Ako te narod podrži, ti moš obastati, ali ako te narod neće, onda je to nešto veliko. Hvala ti puno, presrećan sam što smo se videli i ovo je u stvari najava nekih novih druženja, viđanja i ako Bog da i nekih novih vesela. Gospodin Siniš, hvala puno. Da, i evo njega to moramo da kažemo da je zasluži, evo tu su prijatelji naši da se vide. Jeste ovo veliki, iskreno ćemo veliki rizik u ovo vreme kad ljudi nemaju dovoljno novca ni za život, ovde se teško živi. Priče su da je ovde med i mleko što se tiče financija, međutim nije, veruj mi da nije, sad se teže živi. I ovo je poslovni rizik, ali s druge strane svaka čast na takvom riziku, jer Siniša je hteo da narodu nešto pruži. Meni je drago što si tu ti. Hvala puno. I da večera svi uživamo u ovoj večeri. Pozdrav svima. Vidimo se ponovo ako Bog da. Ili u Beogradu ili u Odu uz večerva. Pa možemo i u Sarajevo i u Beču i gde nas put nanese. Može svugde. Pozivam vas kad dođete u Beču. Ja sam vaš domaćin. Hvala. Hvala Kemale, puno, mnogo mi je drago. Hvala, pozdrav svima. Došli, ja sam došao kao i vi da uživam u ovom programu večeras, ali sam zavoljan da najavim, pa evo, naravno sam zadovoljstvom to čini. Pre svega jedan veliki aplauz za orkestar Folk Folk Band i ovu divnu muziku za mlade pevače koji su nas uveli u ovaj program. Uveli su nas u nešto što tek sledi, a sledi nešto što će biti poslastica od strane čoveka za koga su svojevremeno rekli da ne zna da peva. Desilo se da je bio na dve audicije u Sarajevu i vratili su ga, rekli su da ne zna da peva, da on nije za narodnu muziku. Čovjek se vratio i život je tekao dalje. Otišao je u vojsku, tamo ga je jedan od drugova u kasarni naučio da svira harmoniku. Sa tom harmonikom je posle vojske otišao u Gospić i u Gospiću ga je čuo jedan od ljudi koji voli narodnu muziku i rekao mu je ti ćeš snimiti prvu ploču, poslao mu telegram i otišao je u Beograd. U Beogradu je snimio dve pesme, prve koje je snimio u životu, to su Nevernice moja i Pokraj sane procvetala polja. I ako niste znali, a ni ja nisam znao do večeras, to su njegove kompletne autorske pesme, dakle autor teksta i muzike, upravo bio taj momak za koga su rekli da ne zna da peva, a on je naučio i da svira. Nakon toga su krenule druge stvari, saradnja sa velikim kompozitorima poput Novice Urošević i svih ostalih, da bi onda došao na red i Južni vetar i 10 godina Južnog vetra. U 10 godina u Južnom vetru snimio je nekoliko
hiljada pesama, slobodno mogu reći, i postao jedan od najpopularnijih pevača na prostorima ondašnje Jugoslavije. Kada govorimo o Južnom vetru, danas je najtraženiji kada se priča o povratku tog starog Južnog vetra. Imao sam sreću da u tim godinama upoznam lično i sve ljude u Južnom vetru, i eto desilo se da u toj karijeri bude i nekih 20 mojih pesama, ali to nije tema ove priče. Dakle, čovjek koji je obeležio jedan period narodne muzike, najpopularniji period kada je u pitanju Južni vetar, čovjek koji je danas najpopularniji kada govorimo o toj vrsti muzike na ovim balkanskim prostorima, a i u čitavoj Evropi, došao je posle te 87. kada je bio onaj veliki koncert na stadionu Trepčevode u Kosovskoj Mitrovici, po Prištini i ostalim gradovima Kosova i Metohije, ona čuvena turneja Južnog vetra, evo ga danas, odnosno večeras ovde sa nama ponovno. Ja zato molim da jednim velikim aplauzom pozdravite čovjeka koji će svojim pesmama uvećati ovo druženje. Vaš je moj veliki prijatelj, Kemal Novačić. Kemal, dobrodošao. Hvala mnogo. Puno vam hvala, zahvaljujem se gospodinu domaćinu koji me pozvao da dođem i vama koji ste došli, puno vam pozdrava želim i sreće. Biće pjesme, a ovaj naš gospodin koji je meni napisao velike hitove, došao sam da te vidim, Gori srce, Cvjetaju lipe, ma ne znam, ima toga mnogo, ali eto mi smo se našli ponovo i čujemo se mi često. Opet ćemo mi to. Hvala lijepo Bogu. Idemo neke stare pjesme, pa ćemo onda nešto bolje i tako. Nekim plavim, zaljubim se, poludim, za očima nekim plavim, napijem se, pa se brzo zaboravim, napijem se, pa se brzo zaboravim. Možda ti je već neko i rekao,
dana, samo je ti svakog dana smiješana. Lakše mi je tako, se ne žao dana, da ne mogu bez sebe, prvo ljubav ne gasi za lako. Još te volim,
Ljubav moja, trgovi mi ne žele.